ovo je krajnji trenutak, krajnja opomena vladi Prištine, to jest Kurtiju, Osmani i ostalima, da moraju da reše problem u toku iduće nedelje. Mnogi penzioneri nisu primili penziju ni prošlog meseca. Ja imam 10 unuka, 6 dece i 7 zetova, 24 nas. U prvom mahu daju 5000 dinara i da vam damo evre. Sada najteže je sada što su i evri nestali. To malo evra što imamo narod da štednju, sada nema ni evra da se daju više. Najteže prolaze oni penzioneri nepokretni kojima dolazi kućna penzija preko kuće. To su tuđe nege, nepokretni penzioneri, invalidi penzioneri i defektna lica, njima oni su najviše ugroženi.